simbolišući i Hristovu krv. Međutim, danas je situacija potpuno drugačija. Ima ih u svim bojama, verovali ili ne, mogu biti čak i zelena. I to iznutra. Ali da li su zelena jaja ipak malo isuviše fancy za doručak? Snela koka jaje, padaje na znanje, koko dače glasno, da svi čuju jasno. I tako u suštini svaki dan. Ali nije dovoljno da se snese samo jedno jaje dnevno. Ipak nam Uskrs već kuca na vrata. A svim kokoškama se baš žuri, a tu je i specijalna narudžbina. Jaja u tom slučaju treba da budu narandžasta, crvena ili zelena. Ali kokoške ne mogu da nose jaja u boji. Ili ipak mogu? Naravno, većina jaja je bele ili braunkaste boje. Većina. Svoj šareni izgled dobijaju tek u fabrikama boje. Pomoću lakova i farbi, bezlična ljuska dobija visok sjaj. Tada su moguća i jaja u bojama duge. Ali ove kokoške lude u pokušaju da izlegnu šarena jaja. Doduše, uspeju samo da izvuku jedan ton, i to zeleni. Ali ipak... Uzgajivač kokošaka, Hilmar Neder, drži se posebne sorte već 10 godina. Reč je o Raukanamama. To je prvobitno bila divlja kokoška iz čileanskih Anda, nazvana po jednom indijanskom plemenu koje je tamo živelo. Umeđu vremenu je ova sorta na Andima izumrla. U Nemačkoj je zastupljena već oko 60 godina. Južnoamerička araukana koka snese isto onoliko jaja koliko i obična domaća kokoška. Oko 200 komada godišnje, s jednom razlikom. Jaja su zelena, pastelno zelena u svim nijansama. Araukana je jedina vrsta koja nosi zelena jaja. Pošto se pri procesu polaganja jaja iznad žuči stvara boja pod nazivom biliverdin i koja je odgovorna za to, krečnjačka ljuska poprima zelenu boju. Zelena boja je dominantna i nasledna je. To znači da kada se araukane ukrste sa drugim kokoškama, i mladi će nositi zelena jaja. Izležu se dva puta godišnje. Prvih nedelja pilići se smeštaju pod grejnu lampu. Tek kasnije smeju da se kreću unutar ograđenog prostora. U suprotnom, mogle bi da dobiju zapaljenje pluća. Hilmar je jedan od malobrojnih uzgajivača koji drže araukane. Ovoj rasi širom sveta preti izumiranje, iako su laki za održavanje, kao i sve ostale kokoške. Prvih nedelja pilići se hrane isključivo žitaricama. Za razliku od odraslih članova iste vrste, kokoška inače dnevno pojede samo upola onoliko koliko će kasnije da teži jedno jaje. 100 grama. Kokoške najpre dobijaju žitarice, ali i zeleniš i razne ostatke hrane iz kuhinje. Pirinač, rezance, povremeno i ostatke mesa. Jedu zapravo sve. Najradije je brokoli. To je apsolutno omiljena hrana araukanerki. Zeleno u svakom slučaju igra važnu ulogu u svim životnim sferama ove naročite vrste koka. Zelena jaja su istog ukusa kao brown i bela. Jedino što je porodici Neder sa ovakvim zelenim jajima Uskrs čitave godine.